Stojanoviću, ovaj kapitan fudbalskog kluba Timočin. Vrlo teška situacija pred domaćinstvo praktično u Pirotu Brodovjedinstva. Kako do pobede? Pa dobro, lepo ste rekli, ovo je teška situacija. Nismo baš krenuli onako kako smo planirali. Imali smo i nekih ovih problema što se tiče kartona i povreda igrača. Teška situacija, ali svesni smo šta nas čeka do kraja, kakav put. Spremni smo da se borimo. Jeste da je to malo minus za nas što ne igramo pred našom publikom koja nas je uvek i podržavala i davala nam tu neku dodatnu energiju, ali ne možemo da biramo. Došli smo do situacije gde nam je svaki bod mnogo bitan i tako i treniramo, tako se i spremamo za narednu utakmicu protiv Jedinstva. Puno uspeha u Pirotu, imaćete tamo publiku, to je sigurno, i navijaće za vas. Hvala puno, nadamo se najboljim.